Evo, reklama za mlijeko. Ko to viče, Ljubomor? Ko to viče? Bau, bau. A? Ko to viče? Di bi Lori išla? Sad će ovdje suziti. Deset deka moraš dobiti. Je bilo dosta? Mogu tebe, stavit ću na internet. Molim? Stavit ću na internet, mogu tebe slikati. Ma molim, po Bogu, baš sam za slikati. Šta si mi pomoći? Loli, jesmo papale, jesmo pile meka. Šta je bilo, šta je? Nemojte ju živci.